I prosima ljudi, evo novi video na Subscribe i danas ćemo da igramo s PvP, jej. Znači da počnemo, tu ja imam čest nekih dobrih stvari, ali nisu baš najbolji. Ništa ne valja, tipa mi da počnemo. On se da ne aktivira, sigurno. Dao jedan gul, a on nešto dijamant. Idemo dalje. Ovo mi zaliđa dovoljno. Ok, ne. Znači neću znam stvari samo iz četa, možda izgubit sam kada sam naš. Da ga ne ispira, idemo ovo. Uzmemo svoju stvar. Dobro. Hop, idemo sad prvo na dobro. Stolik. Lajko. To nam ništa ne znači. No da dobijemo kill. I. Došlo od mene. Ne. Eto. Pavam. Jeb. Kaštujte nas kuna. Znači parkour. Ono kad te neko zapotjera. Ono polako da ja ubita. Ovako kad neko ide za mi. Ma nema šans. Be. Idemo pivamo. To mjesto. To se zapravo. Je nešto strašno. Okej. Idemo ovamo na ovo ostrovo od Cigli. Imamo nešto. Ovo je moj set. Ne možemo doći ovdje. Moramo ići skroz okolo. No, malo jest. Mogu mi odhodi. Ovo je jednoga leder je. Može. Dođemo. Mršta. Ok, napravio sam jedan kill. Još i ti. Drugi kill. Oj. Idemo van. Ono je snjelik. Možete ovdje. Ovo je dobro. Kao stoji. Nema za sada nikoga. Da se pipijamo. Sad je tek jutro. 6 sati je. Zato sigurno nema nikoga. Jebe. Evo ću umri na stranu. Da ne uzmano džabi nikom. Eto. Što mi to sad je mobil pivo. Hajmo. Ok. Danas izlazi i epizoda Skype blokića. Evo ga, mislim manj pomoći. Dođi bol. Dajte same. Jep.
Zombi sam. Čekaj. Ovo nam preši. Vraćamo. Dođi vam. Ne, ajme, ne ubri. A dobro, ja sam njega. KGGN. Idemo opet moram uzeti da sam sad. To da vidimo ovo, znači, ender chestić, da čega? Ovo dijamantska, meni to trebao za kasnije. Kad joj ne budem snimala da sve vam snimam pokazam, pošto nešto malo bavi. To dobro ovako, kad uleti, meni to se sviđa, znači bože. Zombi. Aufholen, dijamantski odrak, sine bož. Okej, što možemo snimati dok hoćemo, snimati ćemo 10 ili 20 minuta. Neće se dugo renderao, hajde sve da stup pretplatnika, evo ga. Subscribujte se obavezno na kanal. Lajkujte ovaj video. Šerujte ga malo da bude više gledaloca. Evo ga, kao što vidite, jedan nam je na meti i trenutno će biti ubijen. Beš ti u vodu. Ne, aš malo super. Ako hoćete samo da igrate, dodajte me u Skype, imate dole u opisu. Pa možete samo malo pogledati. Samo da ja nađem koga da ga ubiti. A sad ne znam, napravio sam 4 ubijstva. Pinoval se. Thanks God, sad sam stao. Gdje mi je noć? Evo ga. Koš. Joj. To. Gdje ne vidim to. Idio, nekaj bavi. Ne mogu da... Opet. I tako imat ćemo 10 minuta. I ljudi, ako vam se sviđa epizoda, lajkujte, šerujte i subscribujte se na kanal, napišite što nešto u komentaru. I ja sad da idete da renderujem ovo video, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, da se krati. Pozdrav!